Dobro večer. Svi imamo svoje uspone, padove, teške trenutke, teške periode. Uvek za poznate mislimo da su imuni na te stvari. Veličamo ih, idealizujemo. Međutim, i oni imaju svoje loše dane, svoje loše trenutke i oni plaču i te kako. Međutim, oni su ovde i da ta svoje iskustva podele sa nama da nam pomognu. Dobrodošli u Preživele. Kolega, hitno. Moj večerašnji gost nikog ne ostavlja ravnodušnim. Pred kamerama je probao sve. I glumio je, i bio voditelj, i učesnik reality programa. Da li zbog nečega žali, vidjet ćemo večeras. Moj gost, Dragan Marinković, Maca. Džezba. Džezba, volite, brate. Čekaj da te zagrlim jedno ovako. Kolega. Izvoli. E, hvala. Ja bih rekao prijatelj pre svega. Ba, prvenstveno, naravno. A? Prijatelj, kolega, saborac. Sve, da. Sve, kompletić. Maco, kako si mi? Dobar, a? Šta znam, pokazat ću obdukcija, dobro je, plivam. A? Plivam u svem ovome, dobro je. Jel plivaš? Pa plivam, je, moram. Da. Sve drugo je nonsense. Htio, ne htio, ovaj, moraš se prilagoditi svim ovim stvarima koje nas okružuju. Jeste, vidi, da ti kažem nešto. Ti i ja ovaj, se i čujemo i često pričamo istu muku, ovaj, mučimo, jer se bavimo istim poslovima i gluma i voditeljstvo i sve nas je ovo teško ošamarilo. Izbili iz cipela, ali držimo se. Ali dobro, držimo se, da. Se, držimo se i, pa dobro, to jeli, ovo sam te uvijek da te pitam, to me zanimalo. Ne znam ni da li si pričao negde, vjerojatno jesi, ali ja ne znam. I to me sad, da iskoristi ovu priliku, te, što te zovu Maca? Ja, znaš da ja nikoga, ne, kako se ko zove, ko će to ufati? Na kraju kraja, kad se upoznaješ s nekim, istovremeno kažeš ime i ne znam. I onda su mi svi Mace, konobar, kamerman, Maca, molim te, ovo, to, mama, i onda na kraju mene prezvar Maca. A ti si sve zvao Maca? A ja sve, i dan danas ja zove Maca. O, kad ne znaš šta kao Maca. Da, ej, Maca, ovo, to, to je to. Da. I tako. Čuo si najavu, jesi čuo kako sam te najavio? Pa manje više nešto, nisam sve. Pa rekao sam, pred kamerama si sve probao. Glumac i pre svega, ali si se probao i u voditeljstvu kao i ja. Showbiz. Više bi ja showbiz, mi jesmo, ti si showman. Da. Ja sam onaj, znaš, postoje, nisu si glumci showmani. Ima da ne nabrajam kolege koji isto su ono probali, ali nije to to. Negdje je to stvarno, mislim, stage jeste, ali showbiz i biti showman je mnogo drugačije od voditelja. Voditelji, mislim, ono, diametralno su suprotno te. To jeste. Je u principu, voditelj je došao, pošao, impresionirao i tako, a mi imamo tu jednu nepodnošljivu lakoću postojanja i plivamo. Radili smo do operacije Triumf, do ta neka lijepa stara vremena i stvari koje su bile zaista u tom periodu, pa i danas, ako napravimo paralelu, na ozbiljnom nivou, ono, svjetska produkcija. Yeah. I prošli smo kroz sve te neke stvari koje su bile, ali u principu smo ostavili lični pečat za sve. To je apsolutno tačno. Ovo te pitam, ja slične pitanja isto dobijam uvek kada sam gost. Vratit ću se na to. Zanima me kako ti gledaš na to što ti je taj showbiz i to što si tako da kažem, kao ja, postao u neku ruku, ajde da to tako nazovem, ne znam bolji izraz, kako bi deo i neke estrade i nečega, i koliko je ti to smetalo u glumačkom poslu i da li ti je smetalo? Neki dan mi je bio gost kod one u misiji Pele. I ono, Maca, slabo radiš, ono, to je šteta bez obrava. Znaš, postoje ovaj, ti neću ja nazvat klanovi, ja izovim sekcije.
Znaš, koji su bili Goran izviđači, to su meni sekcije da bio član, dio klana, moraš biti erudita. A ovo što ja vidim danas, ajmo biti iskreni, sjaset tih serija u kojima sam i ja dio, jer smo mi moramo biti ili financijski ili kreativno zadovoljeni, pa pristaješ na neke stvari koje se nešto ne dopadaju, ali pokušavaš u potpunosti biti profesionalac u tome i odigrati to vrlo najblaže korektno, jel? Ali no, imaš toliko stvari koje su meni degutantnije od bilo kojeg realitija. Od dramaturgije, gluma, svega. Šta znam? Mislim da je ono što jeste problem vezano za naše mlade kolege i tako dalje. Znaš, neka zadnja generacija tih, ono što je iznjedrilo, jeste Koja, Cvija, pokojni Manda, ovo prije to da ne nabrajam, su tu galeriju jugoslovenskog glumišta. Ovo danas, tu djecu nekako su uvalili u tu estradu. Mi nismo dio estrade, mi koketiramo sa njima. Tako, kroz show biz, ali mi nema veze s stradom. Znam, ali ja... Ali nas negdje, kao, znaš, i to je to... A bolan, šta si ti odigrao? Pa vidiš šta si odigrao. Ali šta si snimio? Ja baš zato, ja te baš zato što to i pitam, zato što, kažeš, znaš šta je strašno? Znaš šta je strašno? Što velika većina ljudi ne zna koliko si ti dobar glumac. Koliko si fantastičan glumac. Hvala ti, kolega. Si, kakva, ne, ne govorim na sad ovo zato, ne, zato što pričamo, je to tako. Naravno, hvala. Što oni ne znaju šta si sve igrao u Sarajevu dok nisi postao... Koji ovdje u ateljevu sam igrao dok sam bio ono 97. Ja sam to, bio pionir. Ali i u Sarajevu, u svim... Kakve si predstave igrao, kakve si... Razumeš? I ajde to kad se vraćamo na ta... jesi u glumi razmišlja uvek? Pa ne. Ne, moja prva ono kao maj bi bilo da budem doktor. To je bilo, nikad nisam se dvoumio, hoću ili neću. Doktor i to je to. Kasnije kad sam ono ušao u srednju medicinsku, to htio sam onaj ortoped, da to vam bude specijalizacija, već sam ja sebe pronašao u tome, ali nisam bio gužen sin, bio sam odličan učenik, maturirao odličnim, nisam uspio upisati medicinu. Pa sam onda, pošto mi je, ostao sam rano bez oca, imao sam njegovu penziju, pa je to nešto tad bilo, čini mi se, do 26. 7. 8. mogao se biti da budeš redovan student. I sve sam u životu kasnije upisivao na keca. Medicinu nisam uspio, jer nisam bio ni guženj sin, niti djete nekog doktora Hadžipešića. I onda sam upisao prvo, činim se, na primjer, matematičkom fiziku. Pa sam onda u Dubrovniku išao turističku. Čekaj, pa... medicina, fizika, kako ti gluma, kako ti je palo? Violeta Đeleva. Bio sam amatersko pozorište Ivo Lola Ribar. Znaš da je bilo na kulturno-umjetnička društva, to je ovo da se to hoće vratiti. To su neke divne stvari tog socijalno-komunističkog sistema. To je bilo jako lijepo. I tu su bili, ono, u to vrijeme su bili i festivali. I to. Ja sam kao klinac bio tu i Violeta Đeleva, makedonska rediteljka je bila, tu su ozbiljne face bile koje su radile, to nije bez je sad ono. Da. Jeste i amaterizam je okej, diletantizam je loš koji imamo kod mnogih profesionalaca, ali dobro. I ona kada je mogao biti na akademiju, ono kad nisam nešto ložio na to. Meni je uvijek ta medicina bila, ja da mi je pisano, i uvijek dočka doktor. Kasnije sam eto bio Larry doktor, ovo, u Klouze, bliže. Šteta što nisi, volio bi da te vidim tebe kao doktora. Majko. Ali radio sam ja u zdravstvu. U mozog kapa, normalno si bio limantil. Radio ovo, to radio sam čak i u hitnoj pomoći. Jer bi znao da ušiješ rad rano. Malo sam bio te ratne medicine, nažalost. Jer na početku rata sam bio u hitnoj pomoći, pa svega sam se nagledao. A kasnije ono, fizioterapeut je onaj, ja sam višu završio medicinsku i u nadi da ću se prebaciti na medicinu, međutim nikad to ništa od toga nije bilo. Pa ovo, pa i na kraju pišem akademiju, isto iz prvog puta, nikad ja to nisam ništa. Ko ti je bio profesor? Atko Glamočak. On je bio, ono, to je Borna škola, Bora Stepanović, to sve. Imao sjajno, ono, prvo u početku je bila to ekipa. Ivan Hmjelovjec, Vladen Materić, mi smo imali, ono, Sarajevska akademija je sjajna.
I kasnije se to ona nešto zaratila se, pa ovako onako, i onda su, mnogi su otišli. Nema fa, ali je ono, Sarajevska akademija, Akademija scenske umjetnosti, jel? Je, ono, i uvijek su bili Sarajevska i FDU, ono, su bili pandan, jedan drugom je bila razmjena studenata, sarađivali, radili, i to je to. Ne. I znam da si tamo da si u Sarajevu igrao u svim onim najznačajnijim pozorišnim kulturnim scenama. Kameni teatar je bilo moja matična kuća, kuća bio sam njihov stipendista, a kasnije ostao i onda kad sam krenuo da radim sam, u principu, jer ja ne mogu to, bio sam jedno vrijeme i ono, spolni stranik atelje 212, pa radio kamerni atelje, ali nisam ja to. Mislim da je to, ta kilometraža na sceni, ta hiperprodukcija, nekad sam imao ono 25 predstava svaku noć, ne znam više šta igram. I to je dobro kad si mlad. Praviš kilometražu na sceni i to je dobro, stičeš iskustvo i kasnije nije dobro. I vidiš ono mnoštvo kolega, jedni ti isti režiraju, jedni ti isti igraju, već su uloge, se zna, aj ti ovaj za uvod, ovaj za... I onda ne, znaš, a to nije... Počne stvari da se podrazumijevaju, a to je ono što mi volimo, moramo biti kreativni. Tako da sam ovaj ispao iz toga i onda sporazumni ugovor napravio s kamerni, zahvalio se i rekao imate nekog mladog, neka on bude, njima je to značajnije. Meni ne, ne želim da robim. Znaš da dođu u maju, uglavnom veliki reditelj, šta ima Polanski iznad prepoznao, pa ide rediteljska eksplikacija, pa on uzme pola honorara i on se ufati noge. Na, i onda te u septembru, ono, a kako ću izvini ja ljetovat? Kako mogu li ja malo ljetovat? Znaš, i onda kad si vidio da je, samo da uzmeš kafu i kiflu i parking da ja platim, pa onda on dođe po dva puta po 4 sata su probe, stvaralaštva, entuzijast, sve to, a mene od parking otkucava. Znaš, ja sam vrlo, on, i onda skontažat plata, ode na parking, kiflu i kafu. Samo to osnovno, da, da preživiš. Ne. Tako da to onda, hvala, ne bih vas ja više zadržavao. Lijepo je bilo dok je trajalo i to je to. Bolje je ovo freelancer, mislim da je to okej. Okay. I ono što na kraju krajeva ti radiš, ja i sjaset naših kolega. Naravno. Vidi, ti... si nešto Broadway. Bro, wow. Ali lijepo je biti na državnim jaslama. Znaš, ovo veliki prvaci, prvakinje, bolesnici razni koji čekaju kad će ko zadnji ući. I tako i nadahnuće ta velika dođe, majka mu ne dođe na premijeru, ko niko i ne gleda, jer troše državne pare. Ne bih ja to, na, ako je već Broadway, izvoli prodaj kartu. Ti odeš, ja odem, karta i to je najbolji pokazatelj ko je dobar, ko nije, ali mi nemamo prostora. U to, tim kulturnim dnevnicima i ostalo, već eto tako. Mislim da smo ti i ja deo one grupe koja se vodi onom krilaticom ne živim da bi glumio, nego glumim da bi živeo. Pa u principu i na kraju krajeva najbolji pokazatelj je valja li nešto ili ne valja, jeste publika koja ode. I broj prodati kartača. Tako je. I ono kad ti rasprodaš salu i kad imaš aplauze na otvorenoj sceni, ne treba, ne trebam biti dio nijedne sekcije da bi meni povedao znam ili ne znam. E, sad kad, Maco, pominjemo ovaj, i to akademiju i tvoje studiranje i Sarajevo, jesi ti osjećaš kao Sarajlija? Pa da, to je ono, razumiješ. Mislim, jesi još uvijek Sarajlija? Pa ja sam, Sarajlija i Jugoslovijen, tako sam je ono, ako ćemo to... To sam objašnjavao Italijanima, rekao, kaže ono, kako to? Pa rekao, voliš Italiju, je, ono, ono. I recimo, rođen si u Milanu, dobro, Lombardija je ta oblast, jel dobro? I sad neko ti jedno jutro ustaneš, ničim izazvan, ti kaže, Italija je smeća, Lombardija je super. Ti kao, dobro, ono, ono, ali Italija je Italija. Tako sam i ja. Nisam ni titoista, ni komunista, ali ja sam Jugović, ono, ne znam, meni je to ta Juga, to mi je to. A ne volim ni Tita, ni to, komunjare, ni taj, sav onaj... taj nonsens kroz koji smo prošli, čije reci dive. Misliš da su svi ljudi, da smo to mi... Mi smo tu, govorimo istim jezikom, svijemo se istim vicevima, pjevamo iste pjesme i meni je sasvim logično da smo mi jedno. Pitanje vjere i ideologije je privatna stvar, to me uopšte ne interesuje, tako da ja danas tako opstajem. Ne, postoje granice u mojoj glavi, kaj je neko otišao u Sarajevo, nisam otišao, nisam ja otišao u Kanadu sad.
Meni, to je to. Split, Zagreb, Beograd, Titograd. Meni je to. Ja sam rođen u gradu, odrastao na tom asfaltu, naučio se te fore, nadam se, koje su činile taj grad. Sarajevo je metafora. Probaš ga proživjeti, profurat sa tom FGR, finom gradskom rajom, vidim u glavi, vidim u cipela. A čekaj, ovo ću te pitam. Ja bi isto mnogo toga znao da kažem kad bi me neko pitao za Beograd. Da li je Sarajevo još uvijek metafora ili je promjena... Pa grad čine ljudi, ne zgrade i parkovi, da se nalažemo. Sarajevo je, nažalost, migracijski najviše pretrpjelo, ako ćemo tako. Zato ti pitam. I od Beograda... I od Zagreba ovih većih ekskluziv centara, koliko ja znam. Tako da je, ali imam ja to, ali to me briga. Mislim da i ono, kad znamo šta je dijagnoza svega ovoga kroz što mi danas prolazimo i šta je sastavni dio našeg života, šta nam je modus vivendi, ja? Ali terapija jeste taj neki mikrosvijet, mikroklima. Šta me briga što nije to više ta raja kroz koje sam ja... koju znam, koju moje, ono, kada ja imam to, taj svoj, nekako, meni je to i mi smo tu. E sad, i to je to moje rajvosa koje ja mislim. Samo nemam potrebe da se onaj, s rajom se ne raspravljaš o tim stvarima. Imam kod nas uvijek dijeli, ili si raj, ili si papak, nema sredine. Tako da, što se tiče Beograda, meni je Beograd ono, jel, skoro, ja sam već i Beograđan, no, mnošta Beograđana, meni je stari iz Beograda, moj Marinković sa Zlatibora, jel, to Rožanstvo, Marinković, Ravni, selo tu, moj deda odatle. Stari je bio ono, to arhitekta, pa vamo, tamo, pa sticajan kolonist je bio u Sarajevu, dobio je ovakvu sinčinu i to je to. Tako da, naš, meni je BG tu, ali ja se osjećam ono, na, kako se ja osjećam kao odšao u inozemstvu, jel, ajde, ja bih u Zagrebu, to, ba, ajde, nemoj da frka, to vi neđe drugo, ja to ne prihvatam, ne družim se s takvom rajom, bez obzira njihovu ideologiju i bilo kakve predznake koje nose sa sobom, svojim imenom, prezimenom, postupcima, načinom života, to je tvoje rana, ili si raj, ili si papa. A kaže mi, sad, nažalost, to Sarajevo, kao što i Beograd i kao što uopšte ovi prostori 90-ih se dešava, to sve što se dešava i ti si jedan od onih koji je ceo rat proveo u gradu. Sve vrijeme. Nisi nigde išao, tu si bio. Pa ne, ja rekao mami, haj ti, ona kao haj ti, bo ona, haj ti. I ja sam jednom istina. Sad ću ti probat kratko ono, taj jedan... prvo je mart bilo, negdje početak marta. Sjećam se Bela Mi, to je ovako u podrumu, dole mi ga maznuli, izlazimo i to je već prve neke barikade koje su bile i mi izlazimo dole polupan, 3-4 ujutro, rokom i ovdje, kad nakis maska, što ti je, majmune, jesi lud, nemoj me plašiti, ne znam što je kon tam, nešto, raja, neko, ne. I to je ono, ono, i neće. Tako sam i kasnije ću reći kad je bilo ovo, NATO, ovo, kad je bombardovao Beograd, što ma neće. Ali eto, kao ne, neke budale s maskama, biže, ba, ima, no, u centrum grada. Kasnije sjećam, već se zakuhalo, to je činim se baš 6. april ili tako, dan Sarajeva ili ono kad je bilo sve to. Istorijski datum, onaj, u jugi na više načina. I... ljepšeg dana, ja ne znam, jesam ikad vidio, proljeće, kera nema na ulicu, čuješ ptiče, znam sad, ništa se ne čuje u Beogradu, i ko da se negdje u prirodi, nema tišina, ali ona jeziva, ptičice, nema nikoga i to, ne, gotovo je, već je to, kasnije je krenuo Bela i to je to, taj dan mi nikad duži nije bio u životu, ne smiješ izaći. Ne smiješ izaći jer ono nema nešto je gotovo, niko, ja... To je pričaš o samom početku. Pa do 6. april, 5. ili 6. april, 92. jarane, nikad duži, nikad... I tako je onda već se zaratilo i sjećam se jednom, to je isto bilo na početku. Krenulo je već to puškaranje, počelo je Bela, je ono, gotovo je to, fiju briju, ali sve to kontamo, sad će pa idemo na more, ovo ide Makarska, Folog. I sjećam se, znam, znaš one jambolije,
jambolio načupavac. Znam. I mi, no, što je tad bilo video, te vesti, lud, ovo, i ja miram, i ovo, ja prečao kod nje, jer sam živio sam, stalo ovo, kad je Belaj krenuo, ja kod mame, šta ću? I normalno ide jambolija fino preko televizora i dole ovako spusti, ne do Bog, nešto, ako bude, pa da, što, kod da nisam bio ja, ja bio teška artiljerija u vojsci, znaš šta je igrala. Ali stara, hajma, normalno, kontan, draga mama, ali ajde da se zaštiti. Ajde, spasit će nas. Ma normalno, i još je bilo struje, i znaš, radilo je to. I onda je kao bio između neki kao paravan, pa smo ovako navučili, pucali remija, igrali ja i mama. Onaj, mame i ja, jel, i to kao ovo svjetlo da se ne vidi, jer znaš da je bio nešto signali, ovo nešto, peta kolona neki, koji sad ovo u ovom ratu današnjem bio. I ovaj, i mi smo to tako pucali, čujem ja, ono, mislim, ono, ali tajde sad ovo, ali ja vidim od tamo, jer je sam živio velika zgrada, živio Tito zvala, ovo, ono, sve. I pa ona, snajper od ozgo, neđe neko ganja, a ova od tamo preko puta, jel, jer sam preko puta Željinog stadiona. I ova, ide tenkovska, dvije, na deseti, puta pa pup. I u sekundi, isto oko na parti, ono dim, kad pusti, ništa se ne vidi od onog siporec, kako zove ono od zid, kad je spucalo to i mama, kad je ovo, na, ne može, i ode ona, draga ne, i ona je, sad smo i bili na devetom, i ona je, do, ide i se viče, draga ne, ali ona ode, to strah, jer, i ja je poslije zezove, kao tijelo me ubiti. Šta bi vam, draga, ne ude ostavi sina, kako te nije sti? No kak, nema prozora, stakla, nema jambolije, televizije, nema ništa. To je, nije na devet, to je bilo sprat iznad. I tako, onaj, sve što neke stare. U principu, da ti nešto kažem, svi ti ratni filmovi, ako ćemo već o ratu i sad su ovo nešto spominjali i to, znaš, pa Strindberg, ovo, Schindlerova, pa jedino ako bi spominjao rat, onda spomenuo bi njih ovaj, La Vita e Bella. Da. Jedan perfidan, ne možeš ti to, znaš. Prvo, nema u ratu crno-bijelo, ne do Bog nikome. Drugo, ovaj, vjerovatno svi oni tamo gdje je rat, smatraju da je najprljaviji. Tu, šta ti znaš, sad neko ratuje, ono, to, Ukrajina, ono, nešto ima, Krim, Donjec. Da, kak i pročitam čuno vesti, ništa okreni se. To je ko je koništa. I sad ovaj, kad na taj način, znaš, ovo je, mi znamo koliko je se ovo prljavo, beščašće, nekom rat, tako dalje. Ali je, znaš, ja kad snimao film, znaš, ono, da li je ovo zadnja kafa koju sam popio? Ne znaš nikad. Da. Da li je osoba s kojom se, ono, se ljubio, da li je to bio zadnji poljubac? Tebi ili njoj? I tako neke stvari, to nestanak struje, i te banalnosti, ovi, oni, partizani, vakine, to je rane. I toliko banalno više izgledano da na to stvar nikog ne interesuje. A moram da te pitam jednu stvar. Znači, totalno, prvo ti si jedna, da tako kažem, a nacionalna osoba, znači totalno ovo što si rekao, Jugosloven, ovaj, i uopšte ne gledaš te stvari tako, mislim, što je apsolutni plus i samo ovaj potvrda kakav si čovjek, ja isto slično gledam na sve stvari, ali ipak... Pitaj, samo kratko, nacionalan sam ja, znam ko sam i šta sam. Ne. Naravno, nego ti hoću reći, kod nas uvalili Žišku, inače je to, nacionalizam je zlo. Nije nacionalizam zlo, voliš svoju zemlju, himnu, zastavu, ovo ono, ali šovinizam je smeće. Govorim to, govorim, upravo to sam htio da kažem. Znači, gledaš na stvari na pravi način. Znaš kako ide ona pesma Vladislav Petkovića, patriote se, idioti, nazvaše se patrioti. Znači, patriotizam, nacionalizam su idioti uprljali i sada mi normalni koji
to gledamo na pravi način, nekako svako treba... Da, napravi distinkciju između šovinizma i nacionalizma. Ne smemo to da izgovorimo, jer onda ispa. I to se stvarno desilo svugde na ovim prostorima u zadnje, ali ti naravno da bi voleo drugog, moraš prvo da znaš ko si, da voliš sebe. Ali hoću da ti kažem, ti kao takva jedna normalna osoba, ipak su to ratna vremena Sarajeva, jel si imao probleme neke? Pa ono, normalno, onaj bilo je, to srećujem, znao sam, jer sam bio ko mali, već sam ja s 16 godina počeo ono, kroz grad sa vrtio, ne znam, Estrada, Nava, ovo ono, znao sam Čelu, Ismeta, brat, znao Juku, znao ove mangupe, žestoke momke grada, i bogam da nije bilo njih, ne znam kako, ovo, mali sam tad bio relativno klinac, ali sam ja bio u gradu s Rajom, konobar bio, a konobar je bio institucija u onom našu. Tako da, ono, bogam, zahvaljujući Čeli, Ismetu, Juki, ovo, ono, to svi na neka raja s kojima imam, ja što znam, ono, oni nisu onaj, nikakvo zlo, šta više, oni su, ono, prema meni, prema Raju, oni nikad nisu nigdje ono, zacrnili, zastranili, šta više. Sad ću ti reći, nosio sam krstić, uvijek ga ja manje više imam, pa imam, što je rani, šta je problem? Ma ne, samo pitam, ovako, onako. Znaš, budale koje, kao i svuda, kao i dan danas, koji će ti potpisat se na auto, izbušiti gume zbog nekih tablica, ne znajući ni ko si, ni šta si, i tako dalje. Imao sam problema, ali imao sam problema s budalama koje ja, kao što je, sad ću ti reći, u Sarajevu sam ja za papke četnik, četo, a u Beogradu sam za papke Alim bojovnik, Mudžahedin, i tako dalje. Tako da ja sam nigdje, znaš, ja ne držem tri prsta, ja svoju vjeru, svoju navu, ja to ne glorifikujem i nema potu, ja ne razumijem. Ja sam moj jedan, znaš, ono, Ante, frajer, ono, Hrvatska, kaj je maca, hajmo Hrvatska, ono, kad je trebala, ono, sa Čirom, kaj je van, gdje ću ja s budalama, ovo, nijem ja problem s toga, ovo, ali... Ali to je moj ran, on to poštuje moje, ja svoje volim, tako sam učen, svoje volim, tuđe poštujem. I meni ne smetaju ničija ideologija, stavovi, dok apsolutno ne ugrožavaju mene, niti meni nekog dragog, niti to. Ali jesam stalno u raskoraku. Ja imam taj problem što ono, znaš, majmuni te kritikuju, pljuju, idi vrat se, vidi smrad što se otišao. Tako je u ratu, ja sam bio sve vrijeme to. Evo, to sam krenuo, pa kratko. I to zlo je krenulo i tako. Ja stvarno, jednom, to je bio juni mjesec, i nađem ja, to se još moglo iz grada negdje kombinatorka. Imao sam 300 konvertibilnih markica. Neću konvertibilnu, oni i dojicu. Maraka, tri one gospođe. I ostavi mami 200, ja uzmem 100, ja rekao, mama, ja ne mogu više, Mirjane, ovo, idi ti, ona, samo, znaš. Jer sam sve vrijeme govorio, ja njoj, idi ti, ona, pa idi, ma, volan, idi ti, evo, ja ću se ovo, ma, ja ću, ja iz ti budala, ovo, ono, ja vučem troje, četvro gaća na sebe, čarapa, znaš, da imam, da dobar, ne znam, gdje ću, sad ja moram preko rijeke, preko vode, ovako, onako, i ja stoju, i gaća, volim te, bit će ovo, znaš, jer svi se vrijeme koji ovoga, kako će, znaš, ovo. I ovaj, i kre izađe, i nešto, ću, gdje ću je ostaviti, to ću moje. Mi su stalno na 9, plus ta ima ono visoko prizemlje, to je kod 10. Ja sam imao 60 kila svako jutro, 4-5 km voda, drva, ovo, gore, dole, za pranje, umivanje, ovo. I tako je bilo 4 godine. Jer ovi normalni umprofor nije izašao i te prevare vijeka. I tako dalje, šta su nam sve se radili svi. I odem do pekare, jer se to bilo na socijalnom, ne znam kako zna Sarajevo, pa na Malti ima pekara. Uzmem kilo hljeba i vratim se. Ona plače. Zadu, dobro. Znaš, rokom tako, znaš, kad ću se... I sreća da sam i onaj... Da sam odšao, ne bi, znaš, ko će bi ona... Znaš, ono...
Razumem te potpuno. Ma ja, i tim razumem. Gde majku dostaviš? Ma ja, očmo je, i onaj. I vratim se, nikad sam se vratio i jebi ga. Jedno iskustvo, ne bi nikad više onaj, ne bi nikad više ovaj, prošao kroz to. Znaš, sad ima druga percepcija je meni sad to, jer imam dva sina. I sad meni da ga neko ovo mobiliše, ma da, ne bi, i zato mislim da je najprljaviji rat, jer ovaj... Ne ponovilo se nikad. Ne, naravno. Ne ali pre naš, jer najbolje vidiš po svim tim borcima, bilo koji, svaki kukaju da su... Nešto mi nejasno. Prošli smo svi to sada. Evo, ti sad imaš svoje iskustva. Svi imaju manje više neka iskustva. I da ljudi dalje neki priželjkuju, zveckaju oružjem. Pa imaju potrebu. Imaju takve... A znaju koliko je to... Imaju potrebu, da, naravno. Koliko onaj, je pa to je tako, pa to je taj primitiv. Mi smo kolateralna šteta te stoke, koja... Koja, ne znaš, imaju krivu za njegove nedostatke, životne propuste, bedastoće i sve krivu je neko drugog imena i prezimena i tako on to percipira. I to, ali to tako kod nas opstaje godinama. I to mogu je... samo još jednu stvar da te pitam. To me baš, to uopšte ne pitam zbog ove emisije, nego me to uvek zanimalo i ovaj, pitao sam i neke druge Srbe koji su bili u tvojoj situaciji. Baš me zanima, kako si ti gledao na to? Ti kao Srbin u Sarajevu, a recimo zvekne ti granata stan iznad, a znaš da su to da tvoji su narodnici. Kako si ti gledao na to? Ma nema, ma što vidi, da ti nešto kažem, ono, sad, ono, mislim, vidi. Mislim, ko će da mi odgovoriš ako nisi? Ne, ti što odgovor, nema, a onaj vidi. To je rat, ti si tu, ovo, to je prljav rat, vidi, jo, nemoj da ti pričam o tome. Sve što reći, evo ti najbolji pokazatelj koliko je to, koliko niđe veze nema, recimo, Srbi i Hrvati u Sarajevu su od majmuna bili ugroženi i oni su bili tu. I recimo i Liđa Srpska tad je bila to i Kiseljak vamo gdje je bio HVE, oni su bili haveri, cugalo, selo, pilo, to sve, tu ono. Pa onda dole u Mostaru su recimo bio HVO i armija BH isteraju srpsku vojsku i onda oni zakrađuje se između sebe. Pa je onda gore na sjeveru je bila armija BH i HVO protiv Srba. Pa su vamo bili Abdijićevci. Stani jedan. Svako sa svakim. Pa ne razumiju kako, kako van, koga onda tu, vamo se koljete, a vamo ste haveri. Va, i tako dalje, koliko je. Naš litar ulja je bio 180 maraka. Sad je to 90 litar eura. Litar ulja 180 maraka? Da, ali oni 180 maraka. Deutsche maraka. Deutsche maraka, litar ulja. Majke. Benzina 40 maraka je bio litar ulja. Ali onih, znaš ti šta je to, onih 100 maraka i ovih 100 eura nemaju veze jedan s drugim, mislim. Znaš, i to je sve radilo. Kako je ran, znači ima, dolazilo, prolazilo sve. Ali macovi... Šećer, gafa, to sve bilo po oko sadašnjih 100 eura. Ali mislim da je ova tvoja sad priča, ispovest kod mene dragocena. Znaš kog razloga? Jer mislim da je ovo totalno... jedna antiratna emisija u pravom smislu. No, jer ako ljudi, vidi, posle ovih priča i svega, ako neko poželi da mu dete prođe sve to, pa ti viš, kakav si čovjek? Po ja ne razumijem, ja nemam te cijene. Jer za ono što si Disa citirao, ja ću citirat Boruću Orbu, za ideale ginu budale. Užasno je to, ali to više nema. Nema tih ratova oslobodilačkih, ovih, da, onih ko što... Ovo je toliko prljavo, toliko beščašće u svemu tome. A najbolji, još jednom, ovaj HVO, oni isto se brune jer su zakinuti, nisu im da ovo. Gdje su ovi mučenici košara? Gdje su ovi van... Svi se... Jer stalno je protest boraca. Jesu ostao bez noge i ruke, poginu. Aj, sljedeći, ovo ono, idemo mi, moramo mi... I opet, ovaj se naloži, gdje ćeš, šta si ti? Tako da, ja ne razumijem. Imao sam predstavu i tad su me zvali, kao što misliš, hoće li kada nešto referendum, pa i odjednom oni rat, zovu me novina, kakav bolan rat. Vidi, ja sam bio 98. ovo, to bombardovanje. Da, pomenuo si, šta si te odpričao? Ja, bio sam tu u ateljevu, radio, tamo vamo, išao preko granice, ovi me gledaju. Došli meni,
To je najljepša priča koju ja imam. Došli su mi prijatelji iz Francuske, jer sam imao premijeru 17. marta, a 24. prva repriza u ateljevu, prvo sam ja režirao Bolest mladež, dole neki Francuzima radio film Francuz. I oni dođu na prvu reprizu. I jedva i kažu, nemoj ti, oni su znali vjerovatno, i oni dođu. I mi smo u Lyonu, na onaj restoran Lyon, gore na... Na Lyonu? Na... Da. Na Hajduku? Da, Hajduk, bravo. Devetka se zvala, ne znam kako se... Znam. I tu smo mi na večeri. I kreće, odkazali predstavu, Cvele bio tad upravnik, odkažu predstavu, mi odemo na klop. Kako je krenulo sirijene, tako je meni telefon, mama me zove. Vrati se! Čebu ona. Vrati! Ono sad ide i gleda, kakav ona. Vri si ti lud, jer ti malo jedan rat, vrati se kući, šta radiš tu? Moram, da, nama, ovo, ono, mati. I ja ovo, i to neću zaboraviti, sjećaš da su rat, tu noć šetala. I mi šetamo... ovom, tu, centrom. Kaže mi, Francuzi su uplašili? Ne, oni ne mogu da vjeruju, ljudi ne mogu. Ali ono što je najbitnije, mi ide, to je raja, ta vrsta energije, čast ono, raja po ulici, bola nova, ja knjez Mihajlovom, i mi tu što je plato, onaj. Ali vidi, ajde, ti pričaš o prvoj noći kad niko ništa ne zna, ali ja to pričam sa nekom, možda mi zameri, neko ne. Ta tri meseca bombardovanja u Beogradu. Bolje i dernika i svega. Nikad u životu se bolje nisam proveo. Ali to se, htio sam da završim s tim. E pa. Ali apsolutno se slaži. Ja u Sarajevu, bolje ide, ovako sedim ja, ovako Bono Vox, koga ja nikad se ne sjećam, ne znam, nešto mi poznata i ne znam, i Tula, brat što je svirao, pokojni Rahmetl Tula, što je svirao gitaru u Merlinu. Brat preduhoviti, jedan nas dvojica, ono, borimo se ko će piju plat. I Bono Vox, ma je ovo, Bono Voxa, ovo mi ga mazili, Bono nešto čapri. Možemo ovo i onda i ona naša im popriča ovo, jer mi ne možemo ići jedna engleska, ko će se boriti. Ti dernika, tih predstava. Ma svega? Predstava, u kojoj ova puca, gori, ti igraš, ko je bolestan tu? U Beogradu isto to, ti dernik. Moja kuća, ja sam imao kubijusi kod mene u banji, kuća sa velikim dvorištem. Znači, to je svake noći bilo ovako. Treba 23 roštilji, muzika, zeze. Gledamo ono, lete one rakete. Gledamo gde će, šta će. Da, ali totalno, ali naš isto tako, tu sam proživio oba put, samo što je ovo kraće trajalo, ovo malo duže, ali svi ti neki stvari, valjda je zato što si, čovjek je najveća životinja. Znaš, kad dođeš to egzistencijalno pitanje, znaš, kad ti sad kontaju kako će ovo kupiti, a mogu ob ovo rata, kredi, ali ovo, a moćemo li na mor, gdje će 7 dajma, nemoj 9, 15, možemo li 15 neke banalne stvari. A ti ovo kontaš, hoće li ovo ćeš biti kolateralna šteta. I lovaj što je frnom pucaju se između sebe ovako, onako, znaš, a prvo sva, a vamo, sve, i tako dalje. Idem s Francuzima, knjez Mihajlovom, Čikica, jedan beogradski stari gospodin, od stotinu ljeta, čuje Francuze, kaj, iškižma, žudom se svi kapabalani, i oni ovo, to, i krenu ovi plakat. On priča, ja francuski iz radio filmova, ali uvijek dajel kouče, ne znam. I ovo, on je nešto, ovo počnu ljudi plakat. Šta im je rekao? On je njegovi kolege, prijatelji iz Prvog svjetskog rata, kaže, Bože, da li su njihovi unci, sad mene je bombarduju. A deda se pospremio, neki sakojičkra, on je izašao sam, prkos jedan. Prkos, da. Šeta, tu je bilo možda jedan... I kaže, mi smo zajedno ratovali prvi svjetski rat. Da, možda li su ovo njihovi unci, to se nešto u tom kontekstu, kao da li pita se da, zašto djeca ovo šebe ih, ono, udari ih u ko, što jeste ti ljudi došli, šta? I ko što je Bagdad bombardovan zbog brke, ili ovo kao zbog slobe, ili ovo ubi slobu, ubi brku, pusti mi ima hiljad drugih, ne razumijem. I koliko je kolateralnih šteta, milica, rakić i svega toga, i ništa, ja kao ovo i tako dalje. I ovi, i odemo na kraju kod gospodina na piće, on nas možete li doći, moji ste gosti, znači ovi, naš, i to je negdje ono...
izbio ih iz šahmata. Da, šahmat. Da, da, onako. Lepo. I vidi, i to je to, a to što si rekao, jeste. Pa sjeća Drnek, nisi, ne, ja se sjećam tad jednom, tu sam dao blic, čini mi se, intervju, nešto. Najbolja je to, granate padaju, to je negdje ovo, znaš kako je ono na proljeće ovo, i rat je, jel, ovo, NATO, sve gori, i ja idem, knjeza Miloša, ide, farbaj ulicu. Sjećam se, tako je bio naslov u Blicu, šta je mi impresivno, jer sam jedini ja preko granice, činim se, išao i ga imam predstav u Sarajevu, pa ovo, kao vi na granici, ti je bila normalna, ne, znaš, može i ovo, pored kasarne, prvo, ajde, neće, ja, sjećam se, ljudi, onako. Ovaj, i to je taj neki, da li, mislim, ono, preko se ratu kao pojavi, ono, a, evo, sad smo opet, jer ovo gledam kao rat, znaš, ovo mi je treći u životu. Korona. Korona. Ja, da. To... Ne, pričat ćemo i o tome, ali pre toga, u dve, tri reči. Ovaj, spontano ćemo doći... Naravno, šalno se. Ovo, kad te pitam sad ove stvari. Ajde sad, ovo je sve iza nas, mirnodopska vremena, neka srećnija, lepa. Ali opet i u tim mirnodopskim vremenima, ne mogu da kažem sad da tu ti preživljavaš. Ali doživljavaš nešto što ja doživljam na svojoj koži, pa me zanimaju sada i volim da pričam o tome s ljudima. Sticam okolnosti, krećeš na televiziji kao voditelj, učestvuješ i u realitiju, učestvuješ i u realitiju i to stvara jednu predrasudu prema Draganu Marinkoviću Maci, kao što ja imam velike predrasude i doživljavam to svako, pogotovo vezano za naš osnovni posao, da, Duma, da. Ovaj, velike predrasude i da li... To isto pitanje koje ja često dobijam i ja znam šta sad ja odgovaram i kako pričam i gledam na te stvari, ali me zanima sada i kako neko drugi gleda koju sličnoj situaciji. Jesi nekad zbog nečeg zažalio? Požalio? Da. Ma jo, koč, moj, zbog čega zažalio? Šta bi to drugačije... Ja te upravo pitam, zato što ja isto govorim, pa hoću pa još jedan... Pa razumijem da vidiš da. Ono kako da. Ja razumijem. Ne, nego da samo da. Ljudi čuju još jedan... Da, da, pa ono u principu imam, zašto da zažalim? Onaj, izvini, televizije mediji bez koga, koliko se vidio glumaca koji... vanredni glup, znači savršeni, ja ih znam iz atelja, jer mi atelje bi jedno vrijeme druga kuća, koji su bogovi tu, u onoj kafani dole kod Brke i sve, i izađu i ne znaju niko jer nisu snimili ni reklamu, ni cuboli, ni kuse. Znaš koliko bi ljudi znalo Cecu Bojković, da nije bilo srećnih ljudi. Bolji život, bolji život. Bolji život, da, ja kako zove. Znaš koliko? Kao, makna, i to je sve što je pogledalo od njene glume. I milion njih drugi koji nisu uspjeli do televizije, serije, eventualno filma, naravno, jer je bilo ono filmska industrija koliko je bila jak i tako dalje. Da se nalaže. Nemam ja potrebe uopšte da žalim, niti meni je žalivije ovo nešto što se snima ono kao ovi koji nama zamjeraju, ovi mučenici, jer rane mene bilo stid to da uradi, ono što sam bio u Velikom Bratu. Tako da ovaj, ne patim, niti mislim da bilo koja vrsta rektalnog alpinizma u pozorištu ili ovo, kao da ja ti mene tapšeš, da me maltretiraš i da ja Turku što ima i milion kolega koji rade, non stop su podijeli, ne znaju što igraju, za male pare, a drugi izgravaju bumbare i to, pa sjećaš svoje teljeve bile jednom, ono, ono, repertoar, pjesme zabranjenog pušenja. Pišanje i žuga, šta, 15 predstava repako pušenje. Ne razumijem. Naš repertoarska politika, pa to je ono što je pričal, Broadway, ali jedane, Broadway se plaća. Ne može ti država grati, plati predstavu. Koliko si zaradio od predstave, od karata, sa blagajne? Koliko si zaradio? Ja, druga, nema, pa onda bilo nema ono, nikakve karta 100 da, dinara. Ne. 100 dinara, ja da Tigran 100 dinara. Šta sam ja bolan? U cirkus je skuplji. Koliko je ova bioskopska, ovo, kino, koliko je kar. Znači, ne treba, treba onaj... Ja sam zato ovaj, to izvoli. Ne možeš biti na jaslama. Može ti grad nešto po projektu, po nečemu, po ovo, to, ali moraš biti samo finansiranje.
A to izigravati velikog umjetnika tako dok ja plaćam, kao sad mi plaćamo neke koji ne može rane tako. Imaš predstav izvor, i glumci će biti da budu plane za neke banalne plate u urnisaše. Tako da branim je apsolutno na šesnaf. A što se tiče ovih sekcijaša i to, ovih... Jo, naš... Šta bolan, da. Nisam te prepoznao, Polanski. Tako da neka ih, nema veze, ne želim. A, na kraju krajeva, lijepo je počastiti. Mislim da je to mangupuk. To je za jednom, činim se, Hoffman. A gospodin, pa negdje kad je počastim, čini mi se, šta li je igra, da li Netačkog trgovca u Real Shakespeare teatru, nešto. Kaj je se sad, počastim teatru. Tako i ja, došao sam na to. Imam preko 60 premijera, naslova, svega. Volim teatar, ali ne koketiram s njima. Da me staviš na spije kao ti si u podijel. Ovo je divna uloga. Sjeća za jednom Suton radio, Iva i Vojinović igru u trgu. Znate, ova uloga, to je za vas jedno projekto. Ovo kad bi krenuo te intelektualni masturbanti da ti, ta uloga će vam biti tako nešto ti, ono, baca tuđice i ti ko papa kad si mlad, pa ono, lijepo, lijepo si igrat, lijepo imati kolege. Ja sam se izigrao, imao evropske turneje, recimo po Fall Peterbrooka, ja sam jednom bio Romeo. Ja Romeo nisam, jer ne bio ni sa 16, da ne, prije 10-15 godina. I to je, recimo, bil iz Njemačke, Libana, Benina, dole, Crnac, ovaj, ona, meni iz cijelog, i svi su pričali na svom, i ko zna još neke, ja nešto malo italijanski, engleski, o, i na naše. Sjećam se, ja i Julija bila iz Francuske, u nekoj, ali to je negdje neka dramatizacija, pa smo u nekoj kadi, ono kada, negdje na 3 metra, i ja, i ni bez veze, negdje na probi, ja to je, tuta bakeru, zauvijek mi ostavi, tuta bakeru, zlatni zalog. Šta si to pjevao? Brega je to prepjevao, to je čula, ovo ono, to, ja kao Julija ležimo u kadi, negdje razguljen. Vaki, naki, vidi, počastiš se teatrom, mi smo, taj naš kreativni nered, ali ovo su ono mali noćni razgovor, to je lijepa stvar, ugostiš dragi ljudi, ljudi to vole, to je recimo što vam fali na radiju. Naš neki ono radio drame, ne evo sad Bajaga, pusti Bajaga, ne znam, Plavi, Safir, i kaže Plavi Safir, ovo je bio Bajaga, ne Plavi. Slušaj, jel veruješ sad kad si ovo pomenuo radio drame, meni, ali ovo je najiskrenije, ništa ja ne glumim, ludilo i to, meni je na radiju namešten Radio Beograd 2. Klasično. Ima još? Da. Ali misli i radio drama i toga. Ne, slušaj, znači Radio Beograd 2, ne čak ni Radio Beograd 1, nego Radio Beograd 2. Klasična muzika, uglavnom, dominira. Ide neka naša, ona narodna, ali ona prava narodna, ona... ona izvorna, ona, rekao bi, nije ni narodna, nacionalna muzika, to je lepa, ona, viš što sviraju orkestri, idu neke divne emisije sa gostima, neke naučne, kulturne i tako, i radio drame. I vidi. Kad krene radio drama, ja ne menjam, ja slušam. I znaš šta je fantastično, jer to što ti kažeš, Fale? Sin moj, koji ima 11 godina, kad krene radio drama, neće da izađe iz kola dok se ne završi. Da, da, što je normalno, ljudi te uvuku. Znaš kakvih ima dobrih radio, znaš kako te uvuku priču. Uvuku te priču. Majke mi je. I to što ti kažeš, stvarno, i znaš šta sam shvatio? Da ima toga u tome šta namećiš ljudima. Jer moj sin, recimo, nisam ja znao da ta radiodrama može da ga zaintrigira, da može... Već se navikao recimo na klasičnu muziku, pošto je i već mu ne smeta. Ne mora on da je voli, ali mu već ne smeta. Već ni ono kad čuje promeni, nego sluša, nešto mu svidi. Postoje, da, nešto kakofonija. I shvatim da mi stvarno možemo da utičemo i treba da utičemo. Da, to je ono što kažu. I da se stvarno ljudima servira, podilazi se malo. Naravno, da mediji pisani ovi i oni, da u principu što publika traži. To je takva prevara, je kad je tolika neistina, da on kao publika traži. Jer ona publika ne traži, već vi to tu profitirate, jer idete na ono što je, što znam, shodno... Jednom sam davno pročitao 400.000 ljudi, to mi je od 70 godina, 400.000 ljudi nema zuba u glavi.
postoje ono razne patologije i ostalo, ali to su oni koji su čuli za zubara. Gdje oni koji ne znaju šta je zubar. Znači, to je pitanje lične higijene, zdravlja na kraju krajeva, je li loš zub? Ti pričaš o zubima, znaš ti koji su podaci o završenim osnovnim školama, srednjim? To su vjerovatno poražavajući. Koji su to niski procenti? To sam vjerovatno skoro čuo negde, neću sad da govorim, da pogrešiti, ne znam sad tačno. Ali vidi, to je, ja sam šokiran bio. Pa moguće. Ali to je ono, znaš, ti imaš negdje krijeće s nekim ljudima, onda ti kao nije jasno. Jeste, kolateralna šteta nepismene stoke, bezube ili sitnog zuba. Ja sam imao nadu, utehu i spas u našoj dječici. Ali ova online nastava, znaš, i nije to ništa slučajno. Ne, stani, prijatelju. Sve to naši... Misliš da namjerno se sve to radi, da se zaglupio sve? Da se zaglupio. Jer mogu da ti pružim, to je apsolutno moja teorija. Ne, ništa, namjerno. Ja, vidi, ne mogu da verujem šta oni... Prvo, da očekuješ od dece 12, 13, 14 godina da u kući sede ispred kompjutera, da ima koncentraciju. A Maco, pa ti i ja sad da ti neko kaže, ajde da reku mi, samo bi ga zaklopio. Pa ja, ne, kad vidim, kad mi da tekst, kad je poslao sam ti tekst, pročitaj na kompjuter, bižim, daj mi papir, da osjetim taj mi, da vidim, da vratim, ko ne da ja samo listam, ja sam poluanalfabeta očigledno, ali nema veze, ne dotiče, da li ne treba. To se apsolutno slažem s tobom. Sigurno je se, ovo je sve. Sve se radi da se... Ne, ali to nije kod nas, to je na globalnom nivou. Na globalnom nivou, naravno. Znači, pravimo ovce i volove da bi mogli s njima da... Samo reci, Divi, kod nas se prelije sve to, Kardashian i ostalo, glorifikovanje svih ti. Neki dan sam pročitao, imam kod sebe Elizu list, da mama i tata od Kardashian familije hoće da se kandiduju za senatore u Kaliforniji ili gdje on žive. A inače je tata za, ne znam, nešto, 74, ne, pardon, očuh Kim Kardashian, Kardashian, 74, koji inače promijenio pol i zvao se ovo Maido. Bolesnu, strani bo, ko je koga tu, katav, ko je karda, šta je ona bila, porničarka, naka, pa je sad nešto parijal, i tako dalje. Znači, nije to samo kod nas, ti bolešina, već je to na svjetskom nivou. I sve što vidiš, vidiš da je to odšlo k vragu, ali bukvalno. Tako da se ja iskreno nadam nekom meteoru ili ovaj rad da zaista bude ovaj, da se nešto, da nam se skinu. Ne, reset planeta. Reset je, apsolutno. Ali ovaj njihov veliki reset o kojem je ovo, nego zaista nešto, baš smo otišli. Ovo sa koronom, kako gledaš na ove stvari? Evo, tebe je baš, prvo hoću ovo da kažem. Ugasit će vas. Prvo hoću ovo da kažem. Bolešćina postoji, ja nisam ja mlejo. Ne, ovo hoću da kažem. Imaš monodramu, imaš više, ali ovu aktuelnu koju sam ja gledao, druge ti nisam gledao, kakav ti je žena. Kakav ti je žena, takav ti je život. Evo recimo, ona je pravi primer, jer ja sam je gledao, moja žena je gledala 2-3 puta, ja sam isto gledao nekoliko puta, mnoge ljude sam nagovorio da idu. Čuo se, hvala kolega. Ljude koji su imali velike predrasude prema tebi. Da. I koji kad su odgledali, su me zvali da mi kažu ova me maca od duše. To je ono što... Da, ne. Pa predrasude i važni moral su najveće, a dva zato smo tu... Recimo, tvoja ta monodrama, puno naših kolega sada i popularnih i ovih rade razne predstave i monodrame, ja tvrdim da je tvoja, ako ne najbolja, ona u dve trenutno. Hvala ti. I stvarno je idealna i evo, preporučujem svakom da ogleda. Hvala. I ti si se zaista zalaufao, krenuo si i krenuo si lepo da radiš. Popularna si na prostorima cele bivše Jugoslavije. Zvijesta na sat u zid. Da, i krenuo si to i samo odjednom je neko povukao ručnu i ti si izleteo kroz šoferku. Kako si se... Kako gledaš na sve ovo? Ja, izbilo me iz cipela. Prvo me izbilo, znaš po sebi, svi ljudi koji imaju takav neki vrstu posla kao što je naš vezano za scenu, i odmah je to turneje, predstave, putovanja i tako dalje. Znaš, ozbiljna je borba ovo. Ozbiljna borba. Psihoborba sa svim ovim bedastoćama,
informacijama, kvazi informacijama, pseudo, sve to, ti, konglomerat svega, totalno to je ono. Fale mi razni ljudi. Znaš, ono, a kad me nazove taj nek, jo, ne mogu da mu se jak. Sam misli to, ono se, klasični oksimoron. Na, nedostaje, mislim o njem, on me nazove i on ne mogu. Jer ne znam šta ću mu reći. Na, prije, Jesse, džav, evo mi u Opatiji, jes negdje blizu. Prije, ovo, ajmo tu, pa ajmo se naći, ono, gori, dolazi, ono, šta ja sad, šta ima, kakav je dobro, normalno, znam. Znaš, ko što sam govorio, imam temperaturu, pa ima cijeli život jerane temperaturu, od kad se rodio po temperaturu. Pa ga odijem se testirati, ajde. Neću uopšte da tome govorim, nisam nikakav ni anti, ni ovo, ni ne. Teoretičari. Uopšte, ja govorim jedno, moje mišljenje, shodno, poslovno, vrlo sam onaj, vrlo sam utučen, udaraju mi na život, računi dolaze. Naš račun, sad stalno se ispostavlja, sve je poskupilo. Sve. Ja sam mislio da ćemo ono, biti stan za kilo hljeba. Ja ne razumijem ovo, niko ništa to ide, samo ovo, kao da sve... Znaš, ja recimo sam uzeo na restorančić, s prijateljem držim ovo, ja 11 ljudi imam na platnom spisku. I svi me ovako gledaju, kada sam ga rodio, on gleda tako, ne mogu da to otkaz. Borim se, ono, ali evo izdržao sam nekako, a stvarno sam sebi, to ne može raditi, ja to, hajde to, ja komunalna, ne, nisam majke moje jer mi je bez veze, nije fair, zbog fakat idem od sebe, znaš, da gledam, vidim majmuna. I pogotovo, ono, ne treba mi onaj teških tema. Ja samo znam da ima mnogo glupih poteza. Evo, ne znam da li si čuo u Švedskoj. Da. Slično kao ovde. Znači, neke stvari rade, ono, pozorišta ne mogu da rade. I dugo... A gledaj, znaš šta su navijači Ajka uradili? Pošto znaš da su utakmice zabranjena publika ovo, i to. Ali tržni centri mogu. Dobro, i ono odšlo tržno. I oni, vrate, svi navijači na tri sprata tržnog centra. Napravi feštu. Zastave sve ono posto i krenu navijanje i ovo. Pa. Jer može tržni centar, evo nas. Naš. A tamo gde može 40.000 ljudi da stane, vi ne pustite nas 5-10. Jesi putovao sad, razumeš, da. Pa ne, pa evo ti nonci. Jesi putovao sad. Vidi, vrhunski performans. Pa normalno. Vrhunski. Jesi putovao sad, jesi. I došao kao red, svi smo na aerodromu. Izvolite, pa 2 metra, pa ovo nešto, ovo ušli u avion, ovdje sjedi. Lud! Ko je tu lud? Ko je ovdje lud? Ne razumijem. Naš, i takvih, milion bedastoća, naš, ne može teatar. Pa su mi isto nedavno, ono, kad su sve zatvorili, pa ovo, ni teatr više idem, pa stane, rastane malo. Pa ono, mislim, mi da nekukamo ovo, svako ima svoji problemi. Na kraju kraja opet nekom brat, neko je ovo dobro izvijek para i tako dalje, ko što ih uzima. Nije mi jasno, ovo košta 9.000, ovo je besplatno. I tako ima ovo moga i stan, i onda druga ta, ne znam, neću o tome da govori. Ja završio je to srednju laboranta, pa znam malo to mikrobiologije i toga. Ali da neka bolešina ima, nažalost, mnogi su ostali bez dragih ljudi. Mnogo je tu nepoznanica, dok, znači, recimo bio sam na Zanzibar, on je covid free, jer je njihov onaj predsjednik nedavno je preminuo. Na samom početku onaj testirao papaju, kozu, limun i ovo, uglavnom koza i papaja su bili pozitivni, ne znam šta još. Što im sami kažu da nije ono, da nije 100% i tako dalje, ali dalje se to plaća. Toliko, i čekaj, samo mi reci kako je na Zanzibaru. Jedno na drugom, to je raj, molim vas otiđite. Covid free, znači čim izađeš iz aerodroma, onu masku, nabiješ nogom, ljudi iz cijelog svijeta dolaze, plažni barovi, restorani, aerodromi, sve, onda ona imaju dala, oni autobusići njihovi. Aha. Tu je nas stalo 20 oko, ja ne znam kako smo stali, a braća Crnci, 70 tu, nije, lažim, 60 i što oni imaju, normalno, znaju. Oni znaju da. Kako da. To. I vidi, sad ljudi iz cijelog svijeta dolaze, i znači tu, jel, no, ovo, i odu, vrate, znači ovi bi trebao biti masakr dole nad njima, ne znamo šta se desilo s ovim starim turistima što su odšli. Međutim, nema masakra, ja ne znam, ljudi su normalni.
kihne se verovatno neko kih, ali nema ne... Tako da, eto, to mi malo nije jasno. Baš mi nekako nije jasno. Ta naš, ono, ili znam, Irana, on je, ona, živi, zdravi žena mu ima ovaj, pozitivne, vode ljubav i takvi, ovo, nisu se to, jedu o srću iz iste kaške, piju supu, ovo, ono, što gradi. Neko ima, neko nema, malo mi je to, eto, nakon, on, imam raznih nepoznanica. Ne znam, postoji nešto, šta je, neću, ne znam, ali ovaj, boli, znaš, užasno te boli. Primoravate da ono, zbog čega je, žao mi je djeci, oči moje lijepe, ja gledam one svoje isto, šta, on prvo kad vidi, znam, ono, kad vidim iš dijete, 4-5 godina, mama, joj, oči moje lijepe. Ne samo to, Maco, ne samo to. Gdje, šta će, kako se njihova budućnost? Pusti decu. A mladi ljudi, evo ovo je već 2 godine. Ti sa 18, 19, 20 godina, nek se svako bre seti svog momaštva i devojaštva. Čekaj bre, to je vreme, treba da izlaziš. Žurke do ujutru, alkoholi, napijanja, muvanja, flertovanja. Ne, silud. Ej, oni to sve nemaju. I onda naprave studenti neku žurku i drvlje i kamenje. Našto... Ama bre, ljudi, deca bre, pustite ih bre, pustite ih. Ne znam šta bi. Aj, si vidio sam ovo, mora, za svadbe. Šta? Znači, moraš da najaviti, znači, najaviti sad, najaviti se mora prije mjesec dana i čuvati taj spisak zvanica još mjesec dana. Ima, ne, da se vidi ako je negira. Aha. Podijum zaboravi. Nema, znači, kolce, kolo, znači ništa, a? Kolo, gdje si ti, lo, ovo da ga, ne, ne, sjedi tu. Da si uzjeo, masku nemoj da bi skinuo. Nema švedski sto, nema švedski sto, švedski sto nema, samo posluš da ti daju ovo, to je švedski, zaboravi. Tu, valjda, sjedi iznad tu kovertu i da te vidio... Ali ima muzika? Ne, ima, kao si lud, nema podiju. Kao muzika crna, si lud, izadi pare, kovertu tu ostavi da te moje oči ne vide više. I vidim ime na spisku si, da vidimo te ima DNK, uzim otisak ko ja nekada ostaje prazni, ko vertuje to. Majko mila. Tako da ne znam, mislim, ono što je šano na stranu, ono, zaznamo se, jel? A vidi, zagrljaj i meni, ono, kao što mi je poljubac intimniji od seksa, samog tog seksualnog čina, tako mi je zagrljaj, polam, sva emocija ovog svijeta. I tako dalje, sjetimo se, znam, nisam mogao kao majka, ne smije dijete, unuče da vidi. Otišli smo, ne znam šta da ti kažem, Bogu se molim samo da... Ali znaš šta je, Boga niko nije pobjedio. Eto, tako hoću. Znaš, to je ko papa kad uđeš kod skarnička, sad što ja ovo, ma gdje ćeš kraj. Tako i ovo. Bože zdravlja da svi, ono, vi koji nas gledaju, ovo raja, to je naš najmiliji, da dočekamo taj kraj i ovo, da se vidi šta je svega ovoga. Jer Boga niko nije pobjedio, pa nešto, niko ima je sve ovo palo na pamet. I ovo, sve, jer to što je Kinez pojio Šišpiša, nas je bježbolan, jez Batmana je tom pojio, jedne ga 2000 godine. Kaži mi, koliko ste sinovi? 10 i 16. I 16? Lav 16, Fjodor Simeon 10. Išto je s online. To kao novi kompjuter, to ne bi bilo loše. Kakav je ono kompjuter novi? Zašto će da bi novi kompjuter? Da mogu ono čuru. Još jednom poželi, nema ne razumijem. Ja imam, i tata nema kompjuter, ne znam šta će. Pusti me naših followa. Znaš koliko sam to... Tata, ali online nastava. Ne mogu, znaš koliko mi je loše. Šta ti je loše? Šta ti je... Izvini, paš ćeš razred. Zbog kompjutera. Da. Kaži, moj tata... Ne može. Ne, prestave su stale, nema snimanja, tata nema za novi kompjuter. Nema. Isto. Da, baš mu treba, jer eto, baš mu... Jer eto, znaš kad... A ubis, oni pojede onaj joystick, šta mi onaj miš, šta je on. Nek su nam živi i zdravi, ne znam. Nadam se da će ono... Putovati, mislim, meni je putovanje smisao života. I zato sam ono bio izabrao Zanzibar ili COVID free, da me ne maltretiraš. Ovo, da me to, bježim od svih ti testiranja, testirajte mene, ne čekajte, iz prostog razloga što, znaš, i da me, znaš, to mi je ono, par puta sam nešto ono bio, pa morao izad, ono, na HIV.
I ono, ne, no, nije ti drago, čekaj, Bože, jer sam neđe seo na dacku koja život ne znači. A bre, vidi, putovanje svrha svima. Evo, ja sam bio sad u Egiptu. Ovaj, i inače, informacija za sve, pošto sad ovaj, u Egiptu i sve najnormalnije plaže su otvorene. Pojavila se neka informacija da je... To su valjda sad borbe za destinacije, znaš. Pa, vjerovatno. Ovi što prodaju Grčku... Ubacuju koske. Negdje sam vidio, ali čitao nedavno, kaže i kad uđeš na trajekt moraš raditi PCR test, znaš, na ulje vam, pa nam na, u WC, gdje si bio u WC? I dođi vam, zimi. Ali da ti kažem nešto, znači, samo ovo kažem, znači u Egiptu je sve, ovaj, top, normala. Sve je otvoreno, svi izleti, sve, znači, ko će i toplo preporučujem. Ali hoću da ti kažem, možete sad rekao, recimo na zapadu, Austrija, Nemačka, to oni su, brate, u haosu, teškom već. No, od novembra. Oni imaju pravo, evo sad mi to reći. Slušaj, imaju pravo na pet PCR testova ili četiri nedeljno. Šta znači? Ti svugde gde hoćeš da ideš, hoćeš na trening, moraš da se pregledaš. S tim što kod njih ima neka fora, sam sebi nešto uzmeš, pa pošalješ, sam sebi uzmeš, zapakuješ, moraš da se snimiš, pošalješ i ubaciš, bukvalno ima sanduče za to, i dobiješ rezultat posle četiri, recimo za sutra hoćeš na trening, dobiješ rezultat, sutra ujutru ti i s tim rezultatom ideš i kao evo ja sam negativan, mogu da treniram i... Znači, ludilo, nigde ne idu, nigde ovo, nigde... Ne, ja, stane, to... ja ne razumijem, ako je od novembra, oni su pred Božić u ključ kljač. Da? A onda, ako si tako, onda kako ima? Ne, dobro je. Nije, ne. Dobro je, ja mi... Mačka! Uživao sam. E, isto tako, volite, brat, lijepo bilo pričat s tobom. Uživao sam, još jednom, sve će stati... Sve će proći. Toplo preporučujem da pogledate kakav mi je, kakav ti je žena, takav ti je život. Deca rastu, nek su živa i zdrava. Nek su živi i zdravi. Hvala ti velika, sve će ovo proći, ljudima koji su sve će ovo proći, a da će Bog da i ti ja se sretnemo ili ispred kamera, ili na daskama nekim i da napravimo dernek. Ljubite, brat. Hvala, želim je svako dobro, hvala. Ćao, brate.